Pozdrav sve ljudi, dobrodošli na novi video na Dorijanovom kanalu. Danas igramo FIFA 17 sezonu sa Liverpoolom. I krećemo sa utakmicom. Naš protivnik je također Liverpool. Opa, skoro mi zabio gol. I pukli su jeovi serveri, to te ja pitam. Predivni serveri. Ja bih htio imati svoje takve servere. Vlastite da ih napravim tako. Pošto su nas u prvoj utakmici izbacili i jeovi predivni serveri, idemo na drugu utakmicu. Sada igramo protiv Rome. Opa, ide Starić, okreće se, Fines i promašuje. Mohamed Salah i Salah se baca. I to je penal. Ja skoro sam obranio. Skoro. Dobro je, gubimo 1-0. Do kraja utakmice će biti bar 2-1 za mene. Ajmo sad primiti još jedan gol, pa da bude bolji preokret. Koji budala ide primat gol da bude bolji preokret. Ajde Mignolet. To nisi pustio da bude bolji preokret. Daj ti prvo autogol da svino, da ti bolji preokret. Dobro, potrudit ću se. To je taj šut Firmina. Ide za Roberta Firmina. Firmino! I ništa, zaustavio se i onda je šut. Idemo tip i ništa. Ne zna. Ja se ponadao da će biti sad gol. Da bude bolji preokret. To je to što se tiče ovog poluvremena. Idemo na drugo. Coutinho ubace. Na drugu. I ovaj je nešto. Firmino. Ovo nije trebalo. I gol! Vodimo 1-1 je. Vodimo 1-1. Vodimo 1-1. Za Matipa. Ide Matip. Pada, penal. Kakvi su to suci. Jo, što Salah radi? Pa dobro, sa preokret. Da, sad će biti onaj bolji preokret. Sad vam pričam od početka utakmice. A sad je može bolji preokret, kad je dva razlike. Da, to vam ja pričam. Penal. Kakav promašaj ćete ljudi moji sada vidjeti. Coutinho. Bolje ne gledajte, sad ovo, zatvorite oči, nemojte gledat ovo. Sad možete otvorit oči, nije zabio gol. Ma ne. Pa, už prestat više stiskat start konju jedan. Konjino. I ništa od gola. I sad bi zabio gol. Sam da sudac nije svirao. I to bi bilo odmah 4-3 za mene. Sad ću ja ljudi nešto sam da vam kažem. Znači ova utakmica to je bila čista sreća. Jel tako Ivane, slaviš? Tako je. I meni je pravo čudno što je zabio i jedan gol. Znači ja se potpuno slažem da je ovo čista sreća. Ali znam da si izgubio taki mjen svaki put kad stijem FIFA, ali moraš odjaviti se klip. Dobro. I to je to što se tiče ovoga videa. Ako vam se video svidio, ostavite like, share, subscribe. Pozdrav! To! Pozdrav! Bruno. Pozdrav! Ben 10. Ben 10.